Poštovani gledalci, dobroveče. Počinju aktuelnosti o najvažnijim događajima tokom dana u Ukrajini, ali i o svemu u vezi sa Ukrajinom. Večeras razgovaramo sa našim gostima, Mića Živojinović, Centar za geopolitičke istraživanje. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče vama, gledalcima, svima dobroveče. I doktor Andrej Mitić, dobroveče, hvala vam što ste ovdje. Dobroveče, hvala na pozivu. Gospodin Živojinović, evo, dan za nama obeležile su žestoke borbe u Severodonjecku, granatiranje takođe civilnih objekata. Kako vi vidite ovih 109 dana, da li Moskva otvara put za kompletno preuzimanje Donbasa? Šta vi mislite? Pa Moskva je već zaokružila prilaze Donbasu i Moskva drži Donbas pod svojom kontrolom. Žalosno je što se dešavaju te unutrašnje borbe i što pokušavaju ostaci ukrajinske armije, odnosno ostaci ovih nacista i fašista koji još uvijek nisu na neki način zaustavljeni u tom svom suludom nastupu, vrše takozvana streljanja. To nisu više borbe. Oni žele da sebe predstave kao oslobodioce, a u stvari oni su ti koji nanose najveće gubitke ukrajinskom narodu, a posebno onima koji su Rusi i proruski orijentisani u Ukrajini. Da. I o tome ćemo naravno tokom emisije u najvećem delu i pričati, kao i o civilnim žrtvama koje su upravo na meti nacista. Evo, rekli smo, dakle, najžešće bitke i danas vode se na istoku Ukrajine. Kako vidite vi sad dalji tok operacije? Vidite, govori se o 108. danu ove operacije. Međutim, treba uzeti u obzir da je ovo jedan proces svetsko-istorijski. Ovo je jedan proces koji otvara sada stvaranje jednog novog globalnog sistema. To je jedan proces dugog trajanja i mi sada prisustujemo rađanju jedne nove epohe, jedne nove Rusije, ali također i na ukrajinskom prostoru će svakako se stvarati neke nove državne formacije koje neće biti u onom obliku koje su bile zastupljene do sada. Od agresije na Srbiju i Crnu Goru, koja je trajala 78 dana, koja je vodilo preko 20 najbogatijih, najmoćnijih NATO zemalja, nikada se nije govorilo o tome da postoji nekakva, razumijete, neuroza oko osvajanja, da to mora biti do određenog datuma i tako redom. Dakle, Rusija svakako redom svoje ciljeve ispunjava. One idu u tempu u kojem ta velika sila svojim strateškim zadacima projektuje. Tako da mi sada prisustvujemo rađanju jedne nove konfiguracije na tom terenu i čitav svet, razume se, gleda sa pažnjom šta se dešava na tom prostoru, jer će se posljedice osjećati svuda. Ukrajina je postala pretpolje odlučujuće bitke. To više nije bojište, nego pretpolje odlučujuće bitke u kojoj se sukobljavaju potpuno dijametralno suprotna dva sistema vrednovanja. Suprotstavljaju se dve geopolitičke škole, škola atlantizma i euroazijatstva. Dakle, po teoriji od Mackindera do Putina. To više ništa neće biti kao što je bilo ranije. I više se ne može očekivati da se vrati na staro. Proces je uhvatio toliki zamah da vidimo da i Sjedinjene Američke Države i Evropska unija, pa i Evropa u cjelini, već prave neki manevar po dubini od onog žestokog i onog ushićenog nametanja sankcija Rusiji. Rusija je jedna od rijetkih država koja ima tu takozvanu nultu tačku samodovoljnosti. Bogata je zemlja mineralima, bogata je zemlja žitaricama, bogata je zemlja tim rudama, bogata je uranijumom, bogata je plemenitim metalima, tako da ona može praktično da ima tu nultu tačku samodovoljnosti za razliku od drugih zemalja koje su prinuđene da izlaze na tržište da bi opstale. Da, i sada u prilogu ovome svemu što pričate, prvi put da čujemo i neke kompromise koje nudi Zapad, odnosno konkretno NATO, a odnosi se na eventualnu podelu Ukrajine, ali o tome ćemo kasnije pričati. Ono što smo napomenuli na početku emisije, dakle, ukrajinske snage granatirale su prometnu pijacu u centru Donjecka. Nažalost, ima mrtvih, ima ranjenih. Da pogledamo snimak sa lica mesta, pa nastavljamo разговор в студию. Майский рынок, Донецк. Вот только-только был прилет, оказались здесь случайно. Сейчас только что оказывали помощь гражданским. Есть погибшие. Вот. Ну, не знаю, как. Посмотрим. Возможно, там есть погибшие, кто в огне попадал. Evo, gospodine Mitić, upravo smo videli ovaj snimak sa lica mesta. Kako treba tumačiti, čini se, sve češće i žešće napade na civilne objekte u Ukrajini?
Je li to postaje već nemoć? Ono što treba reći jeste da ova operacija ulazi u svoju kritičnu fazu, da je vidljiva nervoza kolektivnog zapada, da oni sada pokušavaju na svaki način da za sebe pronađu izlaznu strategiju, iako se sve vreme govori o izlaznoj strategiji za Rusiju. Međutim, ja sam siguran da ćemo mi u vrlo kratkom roku, a od jeseni svakako, videti jedan drugačiji odnos Evropske unije prema celokupnoj krizi, da će sam zapad tražiti način kako da izađe iz ovog ćorsokaka u koji je sam sebe doveo. Tu ne mislim samo na energetsku bezbednost, već mislim i na jednu svojevrsnu ekonomsku krizu čije obrise polako vidimo i u samim evropskim društvima koji se sada ipak drže pod kontrolom. Ono što je ovde vrlo važno reći to je da svi mehanizmi kolonijalni, strateški zapada koji su bili prepoznatljivi i u ranijim epohama, posebno na prostoru Balkana, sada se vide i ovde i oni su sada dovedeni do jednog paroksizma, do jedne tačke od koje više nema povratka i nakon ovoga neće ni sam Zapad više biti isti. Dakle, ovo nije samo bitka za Rusiju, bitka za Ukrajinu, već ovo bitka i za jedan Zapad, za jednu Evropu novu, jednu Evropu budućnosti, jer ova već odlazi i ovo su poslednji trzaji jednog starog sistema. I kada govorimo o Rusiji i ovoj krizi, obično se govori o spoljnopolitičkom aspektu. Međutim, vrlo je važan unutarnji politički aspekt kada se proizvodi ova kriza, jer je rusko društvo stiglo do konzervativnog bazičnog konsenzusa koji ima svoju rezonansu i u evropskim društvima koje su sve više antiliberalna, sve više dosta te LGBTQ hegemonije, sve više dosta neoliberalnog ekonomskog koncepta, isto tako NATO kolonijalnog prodora u ostale delove sveta. Tako da se rađa jedna transnacionalna konzervativna konfiguracija i to je trenutak reakcije Evropske unije, NATO-a, privatnih globalnih struktura moći i aktuelne američke administracije. Na jesen imamo izbore u Americi i one će doneti prvu promenu. Ništa više neće biti isto. Da, izbori će biti održani u novembru, a svemu ovome u prilogu što pričate, možda treba dodati i Boreljevu današnju izjavu koji kaže da kad se rat završi, morat ćemo da komuniciramo sa Rusima, a dok se gospodine Živojinoviću rat ne završi, savetnik ukrajinskog predsjednika objavio je spisak na oružanje koje je potrebno Ukrajini da bi se rat okončao i tu se sad radi o zaista teškom naoružanju. Kakve je oružje onda do sada isporučivao NATO Ukrajini? To je spisak pustih želja. Amerika vodi jednu vrlo veštu politiku i ovo što smo sad malo pre videli da napravim jedno otklanjanje, da ne kažem digresiju, to je poznata stvar u njenoj strategiji stvaranja i upravljanja krizom. Kada se primorava protivnik, odnosno dolazi do toga da se taktički namiču žrtve kako bi se dobio strategijski efekat. Sopstvene žrtve se gađaju da bi neko imao strategijskog efekta. To je Amerika primenila u Drugom svjetskom ratu u Luci Pearl Harbor, da bi kasnije u procesu razbijanja Jugoslavije tu istu taktiku primenjivao u Bosni Alija Izetbegović na pijaci Markale 1 i 2, u ulici Vase Miskina i tako dalje. Dakle, nije to nepoznata strategija američka, čiji instruktori zapravo i vode ove operacije, jer ukrajinska vojska je toliko probušena i nacistima, i probušena tim dobrovoljcima, i probušena psima ratova, kako ih nazivamo, i praktično američki instruktori, engleski, kanadski, nemački, vode, planiraju i realizuju ove operacije. Predsjednik Zelenski je tu samo figura. Bio je, nažalost, dobar komičar, sada je tragičar u politici i on se više ne pita za bilo šta u Ukrajini. Ali se i dalje konstantno obraća javnosti i apeluje na NATO da mu se pošalje oružje. Da pogledamo šta je u posljednjoj izjavi rekao, pa ćemo komentarisati. Da, što se tiče naoružanja, da. Na maštabne vojni, ali daleko na 109. den, kada mi govorimo partnerom, дуже просту річ. Україні потрібні системи сучасної протиракетної оборони. Постачання таких систем було можливим і цьогоріч, і минулого року, і ще раніше, якщо чесно. Чи отримали ми їх? Ні. Чи потрібні вони нам? Так. A da pogledamo o kakvom oružju se zapravo radi, odnosno na šta su sve Rusi nailazili kada su Ukrajinci napuštali ratno područje. Она должна лететь.
Автоматы, пулеметы, гранатометы, шведские, немецкие, американские. Среди того, что было найдено на позициях ВСУ и теробороны, есть уже совсем музейные, раритетные экспонаты. Например, вот этот миномет югославского производства 1957 года выпуска. Из интересного, украинский автоматический гранатомет УАК-40. Что хочется отметить, то что от российского гранатомета и советского варианта он отличается калибром. Они отказались от наших стандартов в сторону европейского стандарта в плане боеприпасов к нему. Также у нас представлен вариант американского крупнокалиберного пулемета Браунинг М2 и боеприпасы к шведскому гранатомету калибра 84 мм Карл Густав. Da, prema rečima ovog ruskog vojnika može se zaključiti da se u najvećem broju slučajeva radi o američkom naoružanju, o švedskom, pa i o protivtenkovskim minama koje su nemačke proizvodnje. Samo da podsjetimo, poslednji podatak je da je Nemačka za naoružanje izdvojila 350 miliona evra. To nije mali iznos. Da. Nije mali iznos, ali to nije iznos koji je dovoljan niti koji Zelenski i Ukrajina žele da vide. Tako da vidimo jednu ozbiljnu evropsku silu kao što je Nemačka, koja igra jednu interesantnu ovde sada ulogu da ne pomaže u potpunosti u skladu sa očekivanjima Ukrajine onoliko koliko bi mogla. Jasno je da postoje veze između Nemačke i Rusije, one su i ekonomske i bezbednostne i svakakve druge, tako da i ono što Scholz donosi ovde, svakako ne donosi u evropskom ambijentu i u evropskoj areni. Dogledamo ove slike oružja, svakako da moramo da mislimo i u toj duhovnoj dimenziji rata koja svakako mora da bude ovde upletena i moramo da se setimo čuvenog ruskog filozofa Ivana Iljina i njegove knjige o suprotstavljanju zlu silom. Ivan Iljin čini, odnosno njegovo delo čini intelektualni okvir za ideologiju celokupne Putinove vladavine i zbog toga to pominjem sada, a i ruska socijalna doktrina Ruske pravoslavne crkve govori o duhovnoj dimenziji rata. Dakle, suprotstaviti se zlu silom, tu ničeg pogrešnog nema, a i u našoj njegoševskoj tradiciji zlo činiti od zla se braneći, tu zločinstva nema nikakvoga. Dakle, tako da to lažno moralizatorstvo nad ovom operacijom spada u red eto, najveće globalne, pre svega, zapadne hipokrizije. Mi smo imali to između dva rata, čuveni tekst Miloša Crnjanskog o klevetani rat s kojim on ulazi u polemiku sa Krležom kao lažnim pacifistom. Svakako najbolje govori o ovoj ovde teme koju ja pomijem. Da, i to su dublje dimenzije i zapravo i veliki porivi tog rata. Dolaze vremena kada politika postaje matematika. Amerika je saopštila NATO-u da sve naoružanje koje se nalazi u magacinima i koje predstavlja neku rezervu prebaci na ukrajinsko bojište. S tim da to naoružanje ide u nekom pravcu gde se račva na tri dela. Prvi deo ide prema Ukrajini i taj deo zarobljavaju i uništavaju Rusi. Drugi deo ide ukrajinskim vojnicima kao prevaziđeno staro naoružanje ili novi neki borbeni sistemi za koje ukrajinska vojska nije osposobljena da ga koristi. I treći deo ide na crno tržište. To je najgori onaj deo koji se može... I to će predstavljati poseban problem tek pošto se ovaj sukob završi. Kada se završi sukob, Ukrajinu tek čekaju problemi sa nacistima i fašistima. Ono što zabrinjava progresivan deo čovečanstva, to je činjenica da nijedna zemlja Evrope ili Evropske unije nije osudila ni nacizam ni fašizam. To navodi na zaključak da su to i dalje evropske vrednosti. To je poražavajuće. Sad ste me asocirali na Azovstal. Prema poslednjim informacijama, ukrajinske snage i dalje kontrolišu hemijsku fabriku Azot u Luganskoj oblasti. Evakuacija civila počela je tokom jučerašnjeg dana. Prema poslednjim informacijama, više od 400 ukrajinskih militanata je blokirano. Hoćemo li, gospodine Živojinoviću, gledati drugi Azovstal, konkretno u slučaju Azot, ili će to biti nešto drugačije? Kako da napravim kratak uvod. U demilitarizaciji ratišta Rusija je izvršila tu materijalnu potpunu demilitarizaciju. Znači uništeni su aerodromi, uništene su skladišta goriva i municije, uništene su borbeni sistemi, uništeni radarski sistemi. Tako da ukrajinska vojska nema sad velike mogućnosti za manevar. Pribegla je tom gerilskom načinu ratovanja, a posebno, što je vrlo opasno, što je blokirala taj hemijski kompleks
gde može da izazove havariju sa velikim ljudskim žrtvama i ogromnom štetom koja može da ima nesagledive ekološke razmere. To će biti objekat ucenjivanja Rusa i sopstvenih snaga. A posebna opasnost predstavlja što su još uvek civili tamo. Apsolutno. To su specifične okolnosti koje se dešavaju u ovom ratu i svakom drugom. Ja bih hteo samo da se pozovem kratko na govor predsednika Putina na dan same državnosti, proslavljanja same državnosti Rusije, kada on pravi jednu referencu na Veliki Severni rat i na pobedu Petra Velikog nad Švedskom i Karlom 12. što je jedan veliki trenutak u evropskoj istoriji koji je na neki način traumatizovao evropska društva, jer se Rusija pojavljuje kao jedna velika sila u tom trenutku i to je ostala sve do danas. Putin je rekao, Rusija sada ništa ne uzima, ona samo vraća i jača. Dakle, mi smo sada svedoci vraćanja i jačanja onog što Rusiji istorijski, duhovno i na svaki drugi način pripada, a inače od tog trenutka, od pobede Rusije u tom ratu, više se ne govori o podeli Evrope na sever i jug, već na istok i zapad. Dakle, sam taj čin je konstitutivan i za evropsku svesti, samosvest, i od tog trenutka ona percipira Rusiju kao svog najznačajnijeg i najopasnijeg, ako hoćemo, drugog. Jer Rusija je alternativa ovoj Evropi. Ona je druga Evropa. Ovaj napad na Rusiju je krenuo kada se shvatilo da će Rusija ponuditi one vrednosti na koje Evropa sama zaboravila. U tom trenutku kreće i napad na Rusiju, i na Putina, i na celokupni taj sklop. Dakle, Rusija je Evropa budućnosti. Da se vratimo samo o situaciji na terenu. Ruska vojska je uništila centar za privremeno dislociranje stranih plaćenika u Lugansku i zaplenila je veliku količinu zapadnog naoružanja u Donjecku. I da poslušamo i zvanično saopštenje Ruskog ministarstva odbrane. Вооруженные силы Российской Федерации продолжают специальную военную операцию на Украине. Высокоточными ракетами воздушного базирования в районе железнодорожной станции «Удачная» Донецкой Народной Республики уничтожено большое количество доставленных для группировки украинских националистов вооружения и военной техники, в том числе и США и европейских стран. Кроме того, уничтожен пункт временной дислокации иностранных наемников в районе Федоровки Луганской Народной Республики, а также две батареи реактивных систем залпового огня в районах «Прогресс» Харьковской области и «Волчьяровка» Луганской Народной Республики. Оперативно-тактической и армейской авиацией поражены один пункт управления, радиационная станция зенитно-ракетного комплекса «Буком-1» в районе Лисичанска Луганской Народной Республики, а также поражены 63 района сосредоточения живой силы и военной техники Вооруженных сил Украины. В результате ударов авиации уничтожены более 120 националистов, 2 танка, 7 орудий полевой артиллерии и 11 специальных автомобилей. Российскими средствами противовоздушной обороны за сутки сбиты 8 украинских беспилотных летательных аппаратов в районах населенных пунктов Шевченково, Костромка Николаевской области, Балаклея, Бородоярская Харьковской области, Старомихайловка, Опытная Донецкой Народной Республики, Смоленинова, Попасная, Лисичанск Луганской Народной Республики, в том числе Барактар ТБ-2 в районе Луганска. Ракетами, войсками и артиллерией поражены 247 районов сосредоточения живой силы и военной техники Вооруженных сил Украины. 13 пунктов управления, 63 огневых позиций артиллерийских подразделений Вооруженных сил Украины, в том числе 7 установок реактивных систем залпового огня в районах Артемовска, Славянска, Солидара и населенного пункта Соль, а также станция радиоэлектронной борьбы в районе Покровского Донецкой Народной Республики. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожены 201 самолет, 130 вертолетов, 1196 беспилотных летательных аппаратов, 338 зенитных ракетных комплексов, 3525 танков и других боевых бронированных машин, 515 установок реактивных систем залпового огня, 1933 орудия полевой артиллерии и миномета, а также 3583 единицы специальной военной автомобильной техники. Evo, otvorili smo prethodnu upravo priču i o potencijalnoj podeli Ukrajine, o tome je gospodin Mitić pričao, s tim u vezi Kijev već sada govori kako Ukrajinu guraju bukvalno da se dogovori sa Rusijom, taj neki sporazum koji ne bi odgovarao Kijevu. Pomenuli smo takođe i Stoltenberga. Kako vi sad vidite tu raspodelu snaga i kakvu promenu u stavu Zapada? Zapad će nastojati da uzme ono što može, međutim, Zbignjev Brzezinski, kada je radio šahovsku tablu, zaboravio je da u igri šaha treba dvojica da budu, a ne samo jedan.
Rusija neće prihvatiti te zahteve, jer Rusija ima jedan novi takozvani geopolitički zahvat koji će se vraćati na neke pozicije Sovjetskog saveza koje sada pripadaju Rusiji i vjerovatno će nastaviti da stvori što veću i što širu pomorsko desantnu osnovicu i da time veže sa Krimom kompletan deo tog crnomorskog fronta. Oni će nuditi to vjerovatno, međutim Rusija nije u poziciji sada da mora da prihvata bilo kakve podele i da se nagađa sa bilo kim ko je u stvari neprijatelj i ko zagovara propast Rusije. Jer ovdje Ukrajina ima najmanju ulogu, ona je samo žrtva. Ali obračun je između Sjedinjenih Američkih Država i NATO-a s jedne strane i Rusije sa druge strane. Očigledno je da Rusija nije u poziciji da prihvata ponuđeno. Za sada bar. Ali ćemo vidjeti kako će kasnije da se odvijaju stvari. Ide jesen pa ćemo sagledati i taj pejzaž. Očigledno je da stanje i na terenu što se tiče ukrajinske vojske nije baš najbolje. To je u nekoliko obraćanja govorio Zelenski, osim što je apelovao da im treba oružje, treba im i ljudi. Da. Jasno. Ono što mi možemo da vidimo pri ovim obraćanjima, to je jedan teatar, naprosto jedan simulakrum koji treba da zameni ono što se stvarno dešava na terenu i u kakvom je katastrofalnom stanju zapravo Ukrajine i u kakvo je stanje doveden ovaj narod jednim neodgovornim režimom koji naprosto vodi jedan rat u tuđe ime, a svakako ne u interesu svoga naroda i svoje istorije. Ukrajina kao državna tvorevina jeste jedan konstrukt komunističkog sovjetskog režima i ona sada biva dekonstruisana, tako kažem. Sada imamo jedan potpuno novi poredak na redu i kao što je nekada svojevremeno Jürgen Habermas bombardovanje Srbije i Crne Gore, odnosno samog Kosova i Metohije, nazivao Green Normom, jednog novog poredka, jednim osnovnim zakonom kojim će se rukovoditi naredne aktivnosti, mi možemo da kažemo da je ovo jedan novi Green Norm za jedan novi poredak. Sa onim starim je sada svakako gotovo, a kada Rusija izađe na Krim, uvek svedočimo o novoj geopolitičkoj situaciji, svedočimo o problematizaciji izlaska na topla Južna mora, tu je Bosfor i ono što nije najmanje važno za nas, to je da uvek balkanski prostor čeka jedan novi vid slobode. I ono što nije bilo očekivano, a to je pitanje Krima koje se ponovo nekako provlači tokom ovog rata. Amerika ne može da oprosti nikako Rusima što su uzeli Krim. Oni su od 2014. godine u Ukrajini računali da je to njihova teritorija i da je to njihovo kao celina. Uzimanje Krima nanelo je veliki gubitak Sjedinjenim Američkim Državama u Crnom moru, a ostalo što će još da se dešava tu, verovatno ne ide u prilog Sjedinjenim Američkim Državama. To rekli moji seljaci, mudre glave pod Šajkačom, svaka sila nije Bogu mila. Ko presili, carovati neće. Htio bih da kažem da je vraćanje Krima u ustavnopravni poredak Rusije jedan krupan događaj ne samo za rusku istoriju, jer je Krim jedan duhovni, simbolički centar, ako hoćete i centar, simbol vojne žrtve u kojoj se ide do kraja u odbrani. Zapad odlično zna i u Krimskom ratu, potom i u ratu koji je vođen između Bele garde i komunističkih armija, posebno u Drugom svjetskom ratu. Dakle, Krim je simbol otpora Zapadu. Dakle, on ima veliku važnost za rusku društvo i u tog trenutka se menja i nova kolektivna samosvest u Rusiji, dobija se jedno novo samopouzdanje i možemo da kažemo da se istorija vraća u svoj poredak. U jednom od prethodnih priloga čuli smo Zelenskog koji kaže da je Ukrajini potrebna moderna protivraketna odbrana, a da vidimo kako je zapravo stanje u redovima ukrajinske vojske. Hvala. Ja sam popao 25. maja iz-za toga što nas bila mala. А ці командири сказали, хто буде здавати позиції, тот буде розстріляний на місці. По поводу товаришів і відказників, яких було 450 чоловік, їх посадили в машину, і що з ними відбувало, ніхто не знає. Були загранотряди залізнического характеру, які мали пулемети і гранатомети. Моє відношення до війни – краще зложити оружие, и вернуться к своим семьям, пока это не закончилось все плачевно. Господин Живинович, да прокомментаришемо изъяву овог украинского зарубленника?
Ta izjava govori o tome da ukrajinska vojska više nije raspoložena da bude pod komandom nacista niti NATO-vaca. Ona želi da jednostavno položi to oružje i da taj efekat dvostrukog dobitka koji je Amerika ubeležila sukobom dva slovenska naroda zaustavi jednom za svagda. Ovo je poraz koji zapravo Ukrajina tek sada u ratu shvata. A ranije to trebalo da se sagleda još 2014. godine kada su nacisti došli na vlast i praktično nacisti počeli da vode ne samo operacije nego i politiku zvanične Ukrajine. Drugo što ovdje možemo da zaključimo jeste veliki premor. Premor ljudi koji rat donosi, zatim psihička rastrojstva ljudi, zatim zarobljavanje ljudi, dezertiranje ljudi, bolest koja hara i koja odnosi ljude, a posljedica je ratnih dejstava i svega što nosi rat za sobom, je došla do jednog nivoa u kome više ljudi ne mogu da te napore izdrže. Mnogi od njih, čini se i ovaj ukrajinski zarobljenik, koji nije svojom voljom mobilisan. Dakle, nije iz ideala krenuo u rat. Mnogo je takvih primjera. Mnogo je aspekata nasilja u samom ukrajinskom režimu. Sama priroda njegova je neonacistička, pa su i metode upravo takve. I zaista je žalosno gledati sve ove ljude i čitavu ovu situaciju. Ali ono što treba poručiti i celoj Evropskoj uniji, svim evropskim parlamentima, da umjesto što priređuju gostovanja za lošu glumu Zelenskog, preporučujemo da bolje slušaju šta Putin govori, da njegove govore puštaju tim parlamentima, jer on vrlo jasno najavljuje ono šta će Rusija činiti ukoliko se agresija Zapada najavi. Mislite da ne slušaju? Mislim da ne slušaju dovoljno, to je očigledno i tim će poraz biti veći. Dakle, od Minhenskog govora, preko Krimskog govora, Martovskog, sve do ovog govora od juče, Putin jasno naznačava obrisa jednog novog poretka. Oni moraju znati da Rusija neće stati. Mnogi iskusni ni nemački pa i ostali zapadni zvaničnici također su upozoravali na samom početku rata da ovo što se događa ne bi trebalo tako i da postoji mirno rješenje pa nije bilo nikakvih odjeka. Znate, oni barataju medijskom hegemonijom, povremeno i akademskim interpretacijama koje su dominantne. Oni dominiraju mrežama. Imamo Karl Bilta koji tamo proizvodi svoj specifičan diskurs koji nije ni malo pacifistički. Vidimo jedan skriveni resentiman prema Rusiji, upravo prema tom gubitku Švedske. Ali ono što je sigurno jeste da činjenice govore suprotno. Život će poraziti ceo ovaj simulakrum koji Zapad nudi, a Zapad će se činjenicama suočiti vrlo brzo jer zima je na pragu za nekoliko mjeseci. Da pogledamo sljedeći prilog, ovo je također priča sa terena i izjave civila, pa ćemo nastaviti razgovor. Pozvonili susjedi, сказали, što prilet prijehala, razrušenje vi vidite. Silna blaga v этот момент мы я увезла детей, потому что восточная обстреливается регулярно и здесь, ну, у меня двое маленьких детей. Если бы они были в доме, там просто ничего бы не осталось, наверное, от них. I ovo je slika zapravo kako u posljednja 4 mjeseca žive stanovnici Donbasa. Sljedeća priča govori o jednoj od grozoti koja svakako svaki rat i donosi. Mi u podvali žili mjesec. Na ulicu bilo strašno uhoditi. Oni bi jezili, djevušnjaka stvari bi prisili. Ono znači, s takim zakonom sebe. Ljudi iz podvala uganjali, sami tam. Техника не построили. Селы поуганяли. Один вообще не нашли, два перевернутых. Было один под Екатериновкой где-то еще один. Все замки посламывали, с комбайна магнитофон украли, выломали все. Все наборы ключей. Все повалило. Даже помад мама со стола. Не знаю зачем, может нужна была. Evo, dakle, pogledali smo ove dve strašne ljudske priče. Je li to neminovnost svakog rata? Nažalost, te priče prate ratove, negde više, negde manje, ali ono što je tragično u svemu tome, ovde te priče zapravo akteri koji iznose nisu žrtve regularne vojske, ni ukrajinske, ni ruske.
Tu se radi o nekim dobrovoljcima, o psima rata, tu se radi o nacistima, o fašistima, koji su se delom infiltrirali u ukrajinsku vojsku i čine ovakva zlodela. Mi u Centru za geopolitička istraživanja dobili smo ovakve materijale, ali ih ne možemo iznositi u javnost zbog svega onoga što prikazuju, jer su toliko brutalni i toliko su uznemiravajući snimci da to ćemo zadržati za sve. I ako uzmemo u obzir da je jedan od ciljeva ruske operacije i denacifikacija, šta vi mislite, da li je to moguće potpuno iskoreniti i u kom vremenskom periodu je moguće da se prestane pričati prosto o tome? Rusija će, razume se, u skladu sa svojim ciljevima i svoje zadatke izvršiti i denacifikacije i svaki drugi. Ono što je ovde važnije, to je sada u koju će dinamiku da uđe sama Evropa, odnosno Evropska unija, što govorio filozof Gelen o prosvetiteljstvu. Prosvetiteljstvo je mrtvo, ali njegove konsekvence i dalje teku. Ja bih sada to isto mogao o Evropskoj uniji da kažem, ona više ne postoji, ali njene konsekvence i dalje teku i one su strašne. Međutim, ova kriza, kao i svaki rat, može da bude jedna nova šansa za svet, može da bude jedna nova prilika, može da bude jedna afirmativna akcija da se na novim osnovama postavi svet, jer Evropa je izgubila svaku ideju o životu do onu da ukine život. Ona će morati da se suoči opet sa samom sobom i to je stari antički nalog. Upoznaj samog sebe pre nego što izađeš pred protivnika. Bojim se da Evropa nije naučila iz svoje antičke kolevke ništa, da je sebe zaboravila, a izašla pred protivnika i zato će izgubiti. Da li će Evropa u svakom smislu izaći oslabljena posle ovog rata? Evropa će izaći maksimalno oslabljena, još pogotovo ako Amerikanci prinude Nemačku da pređe na takozvanu militarističku privredu. Jer ovo naoružanje koje se izvozi, koje je Nemačka, Češka, onda Francuska, Švedska, Engleska izvoze u Ukrajinu, moraće da kupe od Amerikanaca. To je taj moment politika, matematika. Njihov vojno-industrijski kompleks već radi u 3 smene u Americi. Tako da će se velika sredstva za kupovinu naoružanja od Amerike, za opremanje NATO jedinica, koje mora biti tako urađeno, kako oni kažu, da bude odgovarajuće i da ne mogu da budu velike razlike ni u kvalitetu, ni u kalibru, ni u svemu drugom kod naoružanja, izazvati jednu ekonomsku krizu kod tih visoko razvijenih industrijskih zemalja Evrope. Tu Amerika ide na takozvanu polugu sile i polugu moći. Amerika se uzdiže, ali prirodno potapa Evropu. Evropa će izgubiti dosta toga, što je i kolega Andrija rekao, ta Evropa civilizacije, Evropa kulture, Evropa koja je prihvatila tu postkulturu Zapada praktično, nestaje iz onog vidokruga kojoj su stremili i koju su želili da vide mnogi od ljudi koji su se divili nekad tim evropskim vrednostima. Posledice se osete i dok rat traje, mislim, na visoku stopu inflacije u Americi i u evropskim državama, u pojedinim državama čak i nestašice na rafovima. Kako vi vidite dalje? Apsolutno. I pred Evropom i pred Amerikom je jedna kriza. Ona je već započela. Taj specijalni rat koji je hibridni, koji je pre svega ekonomski, nije uspeo u smislu da se Rusija baci na kolena. Rublja je stabilna, prodaja gasa ide duplo bolje nego što je išla prošle godine, a Evropu čekaju malo teža vremena. Ona će morati da se adaptira na nove okolnosti. Evropa je na potezu da sada samu sebe izvuče iz krize. 6/7 sveta nije uvelo sankcije Rusiji. Svet se nalazi, dakle, pred jednom novom svešću, a Evropa treba da prestane da izoluje samu sebe od ovog civilizovanog sveta, jer nije u interesu Evrope da vodi rat sa Rusijom. Ona vodi rat za tuđe interese. Evropa i Rusija treba da sarađuju na novim osnovima, na dobrobit svih nas koji živimo na ovom prostoru. Nadamo se da će taj ispit biti položen. Hvala vam najlepše na večerašnjem gostovanju. Hvala i vama. Poštovani gledalci, gledali ste Aktuelnosti. Hvala na pažnji i prijetan večer.